Dižite, šta ste polekali, ne ide neki? Joj, znam njega. To ono kopilče što bilo deda Baneta. Pa što hoće koji kurac? Be mu dete, on je izradio za posao. Oni njegovi sve ni posekli bagrem na brdo. Grifu, da siđem da mu dam malo preko pičke. Namazao sam kremicu za sunčanje. Ne smaraj me. Sad će on da vidi kako mu sad dere jarca. Da se ti smeješ? Nisi ni 8 razreda osnovne završila. A kad sam te pijanog i upušanog vodila kući, tad si ćuteo, a? Zabavaj ti. Ako završimo s njega, ima da idemo u Banet do Bagrimora, sve da mu posjećemo. Lopovi. Pobjega me budete, našu šumu ne krao. Pocepavaj ka svinja masan džak. Kaska, digni guzu i idi vidi kakav je to haos. Buka nije dobra za moj ten. A što ja da idem? Nisam ja terala. Bitch, please. Nemoj da ti dam 2 dlana. Dobro, idem kad si zapo. Bem ti ženu čoravu numenu glavu da ga pogodi. Jedi govna, znaš, ja moram da čistim vaši pičvajzi. Ajde, begaj, Kopilano, ti kada nemaš tvoju kuću? Neću. Ciganka. Nisam ja ciganka, nemoj me tako zoveš. Lele, Kaska ima da nagariša ako nastavi ovako. Idi trči vikaj Grifu. Grifo. On meni da kaže da sam ciganka. Kopilče jedno. Digni mač, da vidim koliki ti je. Pa lep je, velik. Ubodi me, peder. Jo, Grifo, kako si ga lako pobedio. Ma kako Kopilče, ne može sam teras našega Grifu. Ti da ćutiš, ti si ovdje bio rambaša. Bre, kaka si. Skloni se, Kaska. Sada ću da ga završim. Beb ti buljaša jednoga. Joj, dade mi sidu, peder.